wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Pozdrav svima ljudi, Veljko ovdje i dobrošli u još jednu epizodi Stranded. Ljudi, ovu igricu nisam snimali odavno. Napalio sam se na... Napalio sam se na Minecraft preživljavanje. Ja idem da napravim za početak nešto. Šta napravim? Ajmo window wall. Sad ja ne znam kako se postavlja window wall. Wow. Super. Super! Super, super. Da, brate, postavi se. Bože. Vidi se ljak. Ok, to ne mogu postaviti. Steps. Mogu steps. Pa. Ok. Steps ćemo ostavimo ovako. A ne mogu da steps. A gdje mogu da budu onda? Stani bre. Ne mogu tu da budu stepenice. Ok, stepenice će ovdje. WTF. Ok, nemamo više stika. Ne veze, bitno smo napravili steps. Steps. Ljudi, sad imam jedno iznenađenje za vas. Pogledajte! 4 propelera, 5 karburatora, 2 engina i 1 fuel tank. Znači, ludila, samo nešto. Tu, znači 4 mačete. Ne mi trebaš. Sad bi bilo super kad bi mi našli neku ajkulicu. Da je priupitam nešto. Ali samo mi nešto. Mnogo sam gledan sigurno da ne gledam. A koliko srca imam? Fali mi nijedno srce. Opa, vrate. Došla si tu ko... Bravo. Gdje nastaje sam? Onda sam tamo sve istražio. Ono me da begaš. Dođe vam tipa ta Vilja pokaže neke fintice. Što zna. Ok, gdje je? Ok, ne znam fitne. Oma fuka ga! A što se ja usra. Kao što vidite, sad vam pokažem jedan veliki i dobar, predobar bug. Ja je udaram. Dobro, sad neka dođe. Ajde vidimo. Dođi sad. Neće da bega bez pogleda. Sad će nam dođe da mu plaši. Ona je ljuta. Čekamo ljudi. A ne smije da dođe. Ok. Ljudi, uspjeli smo da budemo jači čak i od ajkule. Ajde dođi. Mamu ti smrdljivu. Ok, znao sam da neće da dođe. Oće, di ti ajko? Ti si mrtva. Mrtva si, nisi meni takla, haha. Mislim da je mrtva. Jao, gdje je pao sad? Opa, fuck you, baby. Haha. Come on, bitch. Samo čas.
Dođi, ajkula. U što se opire. U što se opire. Brže, brže. Mamu ti jebem. 3, 4, pozor, sad. Su me salto da radi. Sad da moj krevetić, da spavam i idem na ražanj. Šalim se. Nisam uspio ni 2 puta da hrknem, a ono dan. Djezi, buđi, djezi me, buđi. Ajde vam, ajde. What the hell is? Aha, dobro. Dođi vam, ajde, mrš tamo. Mrš, te ne gledam. Kopile jedno. Sad bi bilo super kada bi ja imao jedan stik. Treba mi potato. Ajde još jedan. Listen in the blast. Juka, kuka. Nek je da se udaje. Što mislim? Nešto baš. Daj mi jedan palmicu da odsvikajem ja. Okej. Mislim da najbolje da idem na najbliže ostrvo. Idem zbog jebano fucking drva. Pa okej. Samo da sedam, brate, ne daj Bože se izgubim ja negde. Ne daj Bože. Znači, to je naš sjajni motorčik. Imam za vas jedno iznenađenje posle. Okej. Imam za vas jedno iznenađenje posle. Hajde, drift. Imam jedno super iznenađenje za vas. Na kraju će to da uradim, naravno. A znao sam. Da će počne kiša. Či sam vidio da se ovako stuntuluje, znao sam. Zavisi, troši gore. Žar. Brate, pada kiša i sunce. Znate vi onu pesmu Nije bolest sve što boli? Pa ne znam. What the fuck? Ujeli što sam gladan! Pojeć umem gladan, dečaci. Oh my god. Samo mi daj neko drvo, molim te još. Ne mogu da vjerujem da nemam drvo, čoveče. Potato. Mislim da on možda se jede ovako da se ne peče. Food setting. Ja sam bolestan. No, okej. Jedi potato. Dobro. Makar malo. Mamu ti smrdio. Ljudi, smara me ova kiša, ali ne mogu da nikako da ugasim. Ne znam da li se selimo sa ovog ostrova. Ipak nećemo. Da li bih mogao jedan bug ja da uradim ovdje sad? OKK. Pam pam para para pam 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 para para pam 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 pararam pam. Dinse. Oh my god. Brum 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 brum. Okej, ovo je bilo baš glupo.
Polako, polako. Polako, kralju. I... PUM! Super. To je super. Samo što me nervira ovaj jebana kiša. A ja sam gladan i želan. Dobro, to što sam želan, to nije nikakav problem. Imam 2 boce s vodom, ok. Ajde, beži tamo. Super sam. Ali hrana me toliko capr da ne znam šta ću da radim sa hranom. Imam jebanu ajkulu, ali ne mogu da... Neće to da se ispeče. Upalda je komad. Neću ovo, prestaje kiša. Prestani jebem ti familiju. Ok, prestani, ajde, smaraš. Nije prestano. To je... pička li ti materija. What the hell this? Prestani bre, više! Au! Kiša, ajde, magla. Oće pada, smak sveta će... Govna će padaju, prestala kiša. Ajde, kači se. I cepamo na pravo. Ja sam umjesto zvuk motora. Ajmo. Evo je olupinca, tako da neću da... Ojde bre, prestani. Više, ovo će bude teško da se istraži ljudi. Au, ljudovi moji. Izroni. Kad ti kažem uroni, ok? Bre, gdje se ulazi? Dole se ulazi, majke. Ok. Ali tu dole ima... Aha, znam da se ulazi. Mrš! Ovo je nešto najbolje. Propeller X, super. Jerrycan, to nam treba. Duct tape, ne znam šta sam uzeo. Šta je tu? Hammer. Ok. Neću da umrem. Brže, please. Ok. Ajmo... Ajmo da se vratimo na naš ostrov. Da ostavim ove stvari. Jer tu poslije sigurno se izgubim. Izgubi se sad! Muda sam se izgubio. Kako ulazimo u drift. Vidite li me? Ovdje sam uzeo pedal. Ok.
pedal imam za provjer, brate. 3 pedal imam. 3 pedala. Ok, X, super. Imamo, brate, 5 propelera. 5 propelera. Dobro, odvišak, ne boli glava. I imam 5 ovih memučki. Never, duct tape ide ovdje, propeler ide propeler ide ovdje i jerrycan ide sa mnom i lationzy, aj nekih to. Koliko sati sam vidim? What the hell this? What the fuck? A što ne mogu da pijem? Vitamini mi dalje. Pi bre! Piće umreš. A jedi govna. Jedi govna. Pička ti materina. Da ti jebem mater. Later. Kako se već kaže, jebi ga. Jedan, dva, tri. Idem sad na tamnje ostrovo, ne idem. Koga jede? Samo da sivujem. Morao sam da sivujem, jer sigurno ću da umrem. Ne, bre, to ne radiš. Sigurno ću da umrem. I jao. Bože, čuda velikoga. Udaljavamo se od naše ostrvo. Udaljavamo se od naše, a ovo se još više udaljava od naše, od nas. Da idem po ovom, ajmo po ovom. Izgleda da nećemo danas da idemo po ovo. Ili ćemo da idemo, ne znam kako vi hoćete. Ja ne bih, stani. Idem da ga istražim. Ja ne smijem mnogo dugo ispod vodu. Ok, sad sam na jedne strane, ipak. Šta je tu? Šta je tu? Šta je? Šta je tu? Mačeta jebana. What the hell is? What the hell is? What the... I ko je sad naše jebano ostrvo? Ajde, vi mi kažete, vi ste pametni. Ja mislim da je ono tamo. Molite se Bogu, samo da je to naše ostrvo. Mislim da ne Ajkova juri. Ok, to je naše ostrvo. Ajkova nas juri. Trka se s nas. Sad mi propadne čomac. Please, pililis. Šta sam rekao? Voda. A znate ljudi šta je sreća? Znate? Ne.
Ja ću vam kažem to je sreća. Ovo je sreća. Znači da je pao čamac jedno 3 metra, 4 dalje, potonuo bi i ja bi morao da failujem ovu epizodu. Tako da, Bože, thanks, puno thanks. Ok. Stigni do jebano ostrvce. Please padni, ok. Sad smo to lepo našli. Pedal. Jebem ti familiju. Imamo pedal četvrta pederka. Propeler ne treba da nas brine, ako pitate mene. Znači, propeler ne treba da nas brine. Ok, da li je ovo kuket? Da li si kuket? Šark, nisi kuket. Ok, ko te jebe? Ko te jebe? Ljudi, sad vam ozbiljno kažem. Ne smijem da se... Ovo X, treba mi X, glupane. Sad vam ozbiljno kažem, ne smijem da se zezam. Moram da idem, stvarno vam kažem sad, bez zebancije. Da moram da idem po... Stvarno vam kažem sada, ozbiljno vam kažem, to jest 6:48, ne idemo nigdje, ostajemo ovdje. A Jerry Can mi treba. Gdje sam sad bacio Jerry Can? Slučajno ako nam ne stane gorivo, a to će se desi. Ok, umiremo gladni sada. Samo da vidim. 17:08, 9. Možete spavati od 18. Ne znam ljudi šta da vam kažem sad. Toliko me je strah da idem na drugo ostrovo da... Ne znam. Stvarno ne znam. Na ovo ostrovo čak nemam ni krave. Što je blede. Ne mora padaš bez ove. Peki 28. Peti 42, 43, 44, 45, 46, 40... Ok, ajde, pani. Ne znam da li uopšte može da se čituje u ovoj igrici. Jo, koliko li snimao? 59, 18. Spavaj! Ok, ljudi. Ne znam da ovdje završim epizodu. Završit ću ovu epizodu. I have something sweet. Mrtav sam. Ako se pomenim samo malo mrtav sam. Okej, ajde kolon. Pa malo nema. What the hell this? Pogledajte koliko mi je napunilo ovo meso. Okej. Ne isplati se ovo. Ne isplati se ovo. Ok, onda ću sada save. I da kažem... Šalim se, pozdrav ljudi, čao!